odmah na početku nam otkrijete inspiraciju za sve ovo zbog čega smo mi večeras ostali bez teksta u galeriji Ozon. Pa, inspiracija je zapravo ono o čemu svi razmišljamo, pretpostavljam. To je pitanje od koga svi polazimo i kome se svi vraćamo i pitanje koje je u osnovi života, u osnovi umetnosti, svih umetničkih dela. Ali zapravo mene je to pitanje onako najviše udarilo, da iskoristim taj izraz, kada sam se preselila u Filadelfiju, dakle sada živim tamo već 2 godine i to neko pomeranje koje je zapravo vrlo stresno i vrlo onako bolno, i taj život i ovde i tamo je onako produbio u meni to pitanje ko sam ja. Prvo, jako sam rado došla u Loru da gledam šta god da je bilo razloga i nije bilo razloga, hoću da kažem svaki povod je dobar. Drugo, mislim da je ovo vrlo hrabro, mislim da se svi, ili bar oni koji traže uopšte odgovore na bilo šta, pitamo vrlo često to pitanje. Za sebe mislim da se pitam i prečesto to pitanje sebi postavljam, a da nemam uvek sasvim precizan odgovor. U tom smislu ja sam ovo vrlo lično doživela, to hoću da kažem, meni je to jako zanimljivo. Upravo iz ugla žene koja je žena, majka, glumica itd. A sve to, verovali ili ne, ponekad deluje kao da nije dovoljno. Da li ste očekivali da ćete toliko postići u stranoj zemlji, s obzirom da znamo kako prolaze naši glumci kada se otisnu na jednu stranu? Da, pa nisam, verovatno zato što ja nisam stvarno ništa očekivala. Otišla sam tamo zato što je moj muž dobio stipendiju za postdiplomske studije i on, da ne bismo rasturili porodicu, pošto imamo i ćerkicu, i onda smo otišli svi zajedno i jednostavno nisam očekivala zato što dolazim tamo, dakle, to nije moj maternji jezik, došla sam sa školskim znanjem engleskog, znam koliko je teško uspeti tamo i ovde je jako teško. Ali su se stvari otvorile jednostavno. Završavala sam razne škole glume, pa sam onda tako došla do agenta za film, Mike'a Lemona, završila sam njegovu školu filmske glume i onda je on postao moj agent, otišla sam na audiciju za kratki igrani film, dobila ulogu, onda snimila i drugi, a performans sam otkrila tamo kao jedan zanimljiv izraz. Zapravo sam samo u trenutku shvatila da sam sazrela za to i mislim da glumac mora da ima dosta iskustva i da savlada prvo tehniku glume jako dobro i da upozna sebe kao glumca da bi mogao da se otisne u performans, jer to nije ni malo lako, ni malo jednostavno, jako izgleda. Snežnišću gleda stomati trak, trak po snegu belu, uz nadah da ćeš mi biti drag.